Poštovani prijatelji, poštovani gledalci, vi pratioci ovog mog YouTube kanala, evo da se javim jedan put iz kuće sada. Ovih dana sam nameravao da snijam nešto, međutim još uvijek ima dosta posla u građevini u kojoj sam ja, mada se poslovi polako privode kraju. Kako će biti kasnije, da li će biti na jesen posla ili će to sve da stane, ne zna se. Ono što se zna sigurno je da je taj interest rate, znači ta kamata za kupovinu nekretnina skočila i da su sada kamate pa preko 6%, što je poprilično para, jer svaki taj procenat nosi određenu količinu novca mesečno za kamatu. Mislim da je to ranije bilo nešto oko 300-400 dolara na 100.000 samo u kamati, sada je to mnogo više, jer ranije kamata bila nešto 3-4%, sada je tu negde oko 6%, tako da vidjet ćemo kako će biti dalje. Jer građevina je otprilike jedna od tih domaćih industrija koja radi ovde u Americi. A to je verovatno i u Srbiji, na Balkanu, jer se i tamo isto dosta gradi. Pa su to grane privrede koje zapošljavaju popriličan broj ljudi, jer treba tu napraviti sve i svašta, mislim. Pogotovo ovde u Americi ima puno tih zanata, puno tih delatnosti gde ljudi zarađuju svoj novac. I dalje je problem definitivno naći dobre radnike i dalje je problem plaćanje. Jer sa ovim cenama koje su sada skočile poprilično, neće niko da radi više za onu cenu koja je bila prošle godine. Tako da, ono, može se, ko god želi da radi u Americi, može da nađe sad posao bez problema. Bilo da je to McDonald's koji plaća sad 18 dolara na sat, one koji okreću burgere koji tamo rade i šta ja znam, pa neki drugi restorani plaćaju i više. Gledao sam malo pre sad neki prilog, neko javljanje na toj nekoj Nova S, gde je Antoni Kovačević pričao kako stoje stanje u Americi i posebno u Čikagu. Kaže kako su kamiondžije tamo sada u problemu zbog povećanja cene goriva. Ono što ja znam za te kamiondžije, za vlasnike kamiona, da su one zarađivali jako lepe pare i da su zarađivali lepe pare zato što su ljudi vozili popriličan broj milja i kad se to sve sabere, njima je ostajao dobar taj prihod. Sada je se taj prihod smanjio, ali verovatno da ljudi dalje mogu da zarade sasvim pristojno za život i da zarade mnogo više iznad proseka nekog koji u Americi. Koliko para treba da bi se saživalo u Americi, to sve zavisi od toga koliko dugujete. Oni koji su se usrećili pa kupili kuću u zadnjih par godina, imaju verovatno veliki kredit. E sad, ako su oni to kupili sa nekom fiksnom kamatom, oni su zaista srećnici, oni su napravili pare. Bez obzira što se očekuje, što predviđaju neki da će te cene nekretnina da se stabilizuju, da će to možda čak i da ide dole. Koliko će ići dole, da će ići kao što je to bilo 2008. godine kada je sve puklo, pa je 2012. moglo sve da se kupi za trećinu cene, to je pitanje, ne vjerujem da će dotle doći, ali svašta možda se očekuje, jer period od pre dve godine koji je krenula korona, pa kako mi reče Miki, ovaj moj prijatelj Miki Gošević, da će tek od oktobra meseca da prestane taj moratorijum, da moraju da se plaćaju, da ne moraju da se plaćaju ti krediti. E, šta to znači? To znači da ove dve godine ljudi koji ništa nisu plaćali, sve je bilo zamrznuto, oni su bukvalno živjeli džabe u svojim kućama, nisu morali da plaćaju ni kredite, ni kamate i te kamate nisu bile zamrznute. Kako će to oni da reše dalje, kako će to sada da krene, kad budu morali da plaćaju, ne znam. Znam da je moj dobar prijatelj koji je dosta ovako pametan i imućan i zna sve. On ima nekoliko tih zgrada koje iznajmljuje. I kad su oni proglasili da taj moratorijum, čovjek rekao, pa što ja ne bi te pare uzeo za sebe da iskoristim za nešto što meni treba. I on zaista taj novac koji bi trebao da plaća taj kredit, on koristi za neke svoje investicije. Sad verovatno je to uložio tamo gde treba i kako treba, možda i nije, nemam pojma. Sve u svemu, ovaj američki narod se u zadnje dve godine dosta ovako razmazio sa tim jeftinim parama, sa tim davanjima. Ono što se ovde u Americi davalo, to zaista nigde nije bilo u svetu. 600 dolara mesečno je bilo prvih ne znam koliko meseci. Trajalo je to poprilično dugo. Država je davala, pa onda unemployment. Pa se to kasnije opet nešto produžavalo i tako dalje. Sve u svemu i dan danas se daje tu nekakva pomoć za decu i
ne znam sad tačno šta je, ali se daje tu neka pomoć, mada to polako sve staje. Kako će ljudi da se vrate na posao, kako će krenuti da rade i kako će biti prisiljeni na kraju krajeva da rade i za neke male satnice, ne znam. Ne znam kako će to se desiti. Ovo je moj jedan kontraktor, developer, čovjek koji radi dosta dobre poslove i meni ga je sam Bog poslao. Znate kako, mnogi su me ljudi u životu razočarali, izneverili, prevarili i tako dalje, ali ako radite kako treba pošteno, uvek se pojavi nešto što vas spasi. Znači, 2008. godine, kada je bio onaj totalni krah nekretnina i svega živog, kada su jednostavno ljudi gubili sve. Jedan moj prijatelj je, recimo, 2007. zaradio, imao čistog profita $400.000, 2009. godine imao je gubitak. Kada je prejavio taksu, izgubio je $400.000, kasnije izgubio i kuću, i biznis, i stan, i sve živo. Mislim, kakve su te turbulencije bile? Da li će tih turbulencije biti sad? Ne znam. Ali, kao što kažem, znači 2008. sve je stalo, ja sam radio 2009. 10. 11. 12. svih tih teških godina, ja sam imao dovoljno posla da platim svoje račune i da zaradim. Čak sam te moje poslove delio sa nekim ljudima koji su me kasnije izneverili i izdali, ali šta da se radi? Ima svakojakih i meni je žao što smo mi takvi kakvi smo, jer ovdje sam u Americi upoznao jako puno tih drugih nacija, drugih ljudi, drugih veroispovesti. Mislim, nema koga nema. Nema koga nema. Svi se narodi drže. Da krenemo od Jevreja koji su po tome najdosledniji. Oni sa sobom trguju, oni rade biznise sa sobom, daju poslove jednim drugima, pomažu jedni drugima, zato su najjači na svetu i zato vode se ovaj svet. To rade i mnoge druge nacije. Jedan moj kolega koji radi zajedno sa mnom, radi povremeno i sa jednim Osmanom iz Turske. Čovjek kaže, taj Osman ima toliko posla da to nije normalno. Jer sve te velike komercijalne poslove mu daju Turci, njegovi rođaci, mislim, njegovi zemljaci, poznanici i oni među sobom trguju. Samo čini mi se da ljudi sa Balkana su tu nekako zajedljivi, ljubomorni, neće da pomognu jedna drugome ili jednostavno ne želi da se neko bogati. Ne valja to što se radi. Ne valja nam to uopšte, to nas nigde ne vodi. Juče čujem se s jednim prijateljem koji je otišao na odmor u Loznicu i pitan ga, jesu počeli da kopaju litijum u tom tvom dvorištu, na tvom imanju? Kaže, nisu još. Ja kažem, pa čekaj, jel kopaju tu? Pa ne, ne kopaju. A dobro, ako dođu, ako zatraže da kupe tvoje zemljište, će da prodaš? Kako da ne? Ja šta more? Tragedija je to što ljudi stvarno gledaju da izvuku ovog momenta sada za sebe neku korist. Ne gledaju za potomstvo, ne gledaju za budućnost svoje sobstvene nacije. Znači, neverovatno što se događa. I sad, taj moj prijatelj isto kaže, on ima isto neku zemlju tamo negde na dobrom delu u Beogradu i neki veliki ti građevinari su se pojavili, počeli su da otkupljuju to i daju poprilično dobru cifru para. Jedino što tu neki starosedeoci, baš oni starosedeoci Sremci, oni koji su starci, ne žele da prodaju. Ne žele da prodaju to i on mi ispričao jednu vrlo interesantnu šalu. A to je, kaže, kada Sremac pogleda, pa kaže, kad mu umre tata, jer tada može da proda svoju zemlju i da uzme malo pare da se provodi i da uživa. A do tada tata ne da svoju zemlju. Izgleda da smo mi našu zemlju prodali odavno, ne samo od strane političara, nego i sami mi prodajemo to. Vrlo lako se rešavamo nekih stvari, vrlo lako za svaku dolara bi maltene izdali rođenog brata. Tragedija što je tako, ali nadam se da će se to promeniti kada ostane poslednji Srbin u Srbiji. Jer juče radim taj neki posao kod nekih ljudi, oni su ovako mešali brak. Čini mi se da je to neka kinesko-jevrijska kombinacija, nije bitno u svakom slučaju. Kad sam im rekao da sam iz Srbije, oni su rekli, ja, super, pa mi sledeće godine idemo da posetimo Srbiju. Hvala Bogu, ja sam mi predložio da će im to biti najlepši odmor, da će biti puno toga da se vidi, da se uživa jednostavno. Srbija je zemlja fantastična. I malo sam napomenuo da ima jako puno tih investicija, da se puno gradi,
Tako da vidjet ćemo njihove utiske. Inače, ovih dana je naš najpoznatiji viner Rick Queen na turneji po balkanskim zemljama. Nedavno sam bio na Facebooku slike, snimke iz neke vinarije gde je on odveo 45 Amerikanaca, vinoljubaca koji vole da piju vino i da se druže. Obilazit će oni sve te teritorije, bit će oni i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori. Svakako krenuli su iz Srbije i Srbije će se i vratiti nazad. Evo, bilo kratko javljanje, čisto da održavamo kanal, da se nešto događa. U subotu idem na Beverly Hills da snimimo taj Rodeo Drive i još neke te, da kažemo, svetske poznate destinacije. Možda se prošetamo i po Hollywood bulevaru i u Hollywoodu, ali ono što je vrlo interesantno za taj Hollywood, gledajući ovu lokalnu televiziju, u roku od nedelju dana tri ubistva se su desila tamo. Znači, počelo je to neko obračunavanje, da li je to obračunavanje bandi ili je to neka ubistva vezana za pljačku ili je to neko ubistvo iz nehata, nego iz obesti, zbog droge, zbog... Veoma često su ljudi u saobraćaju posveđaju to takozvani taj road rage, kako ga oni zovu. Znači, neko vam preseče put, vi njemu pokažete prst, počete da se pičkarate ovo ono, on vas pojuri, stigne, juri sve vreme, ide za vama i tamo gde se vi parkirate dođe i upuca vas. To se dešavalo i ovde u Long Beachu, na bukvalno 100 metara od moje kuće. Jurili su neki, došli do dvoje ljudi, upucali čoveka, devojku ranili. Svašta se događa, svašta će se dešavati u ovom svetu. Znači, mnogi ljudi koji ne vole Ameriku jedva čekaju da Amerika propadne, ali znate šta, kad bude Amerika propala, ostatka sveta neće biti uopšte. Kažu, eto, Kinezi drže sve te velike obveznice, oni mogu da unište Ameriku, pa ne mogu da unište ništa, oni baš i čuvaju taj dolar i tu Ameriku, jer imaju puno para u tome. A najveće tržište za sada, do sada je za Kineze bila ta Amerika, jer u Americi ljudi imaju pare da kupuju sve i svašta. U Americi je ta potrošačka groznica i potrošačka taj mentalitet neki, da ljudi jednostavno našao zarade lepe pare, imaju pare za dobre i vole da se stalno ponove sa nečem. Ranije su to bile pred novu godinu reklame za automobile, ej, kupio ženi novi Mercedes, novi Lexus, novi ovo, novi ono. Sada je to malo problem za te automobile, jer navodno i dalje tih čipova nema, i dalje se to sve sporo proizvodi u stvari, a sve što se doveze na plac je bukvalno već prodato unapred. Tako da, ukoliko sad neko želi da kupi novi auto, treba bude srećan ako može da nađe neki dealership koji će da mu da auto po nekoj toj MSRP, to je znači da malo prodajna cena koju je fabrika propisala. Taj MSRP za neke modele automobila koji sada malo troše, može da bude dignut za 10.000 dolara. Traže po 10.000 dolara za više, za neke automobile koje koštaju 40-50.000, koji su traženi, koji su ono hibrid, plug-in hibrid, koji navodno pređe po priličnu miljažu. Dokle će to da bude, kad će to da stane, vidjet ćemo. Vidjet ćemo jer, kažu, u oktobru mesecu će početi malo da se podvlači crta, počet će da se vidi koliko je košta dužan, koliko će košta da plati, da li će biti krize dalje, da li neće. Mislim, ja lično, nije mi toliko ni važno koliko je benzin. Jeste da me pogađa i sve to, ali ako je nešto skupo, manje ću da se vozim. Neću se voziti bez veze. Drugo, ja u principu preko nedelje vozim uglavnom moj auto, kamion, taj van, Dodge Sprinter, Mercedes Sprinter, sa kojim radim i to mi je na neki način to ja svaki dolar koji potrošim za to gorivo, ja to odbijem od poreza, tako da na kraju godine ću platiti manji porez. Isto materijal koji je poskupio, šta se radi, odbiješ to od posla, naplatiš koliko možeš i za sada imam dva radnika, dosta dobra momka koje plaćam poprilično dobro. Ja se nadam, oni su zadovoljni, ne žele su uopšte, a ja neki put moram malo da ih poteram da bude malo vredniji, jer ipak odvojiti veliku količinu novca za jednu dnevnicu, a ne uraditi puno, nije baš prijatno.
Pa evo, to bi bilo sve za ovo javljanje. Ja se nadam da vas nisam puno davio i da sam dao neke informacije. Amerika neće propasti dalje, neće propasti ništa, ni Srbija, niti Srbija, Bosna, Hrvatska. Sada kreće turistička sezona, sada će ljudi da navale na turizam. Inače, avionske karte su sada za Evropu oko 2000 pa naviše. A ja čekam septembar, kad će da bude $670, već sam sad gledao i rezervisao kartu. Sve vas puno pozdravljam, prijatno.